Vinova loza može da živi više stotina godina, a mi dok živimo možemo da uživamo u njenim plodovima. U to ime dajemo vam recept za slatko od grožđa. Za slatko od grožđa nam je potrebno 1 kg grožđa zrelog i zdravog, 1 kg šećera, 300 ml vode. Mi smo se odlučile za belo grožđe. Šećer se ušpinuje pa se doda grožđe i kuva dok ne dostigne gustinu meda. Tada dodamo 2 vanile, isključimo ringlo. Slatko otpenimo. Prekrijemo mokrom krpom i ostavimo da se ohladi. Kad se ohladi, sipamo u teglu.